Ono što je važna vest za sve građane Srbije, mi ćemo naredne nedelje, dakle na sednici Vlade, to je 3. juni, usvojiti novi program saradnje sa Međunarodnim monetarnim fondom. U proteklih dva meseca smo se potrudili da definišemo osnovne razvojne i reformske ciljeve. Reformske ciljeve koji se odnose i na reforme javnih preduzeća i nastavak reformi poreske uprave i svega onoga na zelenu agendu takođe i svega onoga što treba da doprinese boljem i efikasnijem funkcionisanju naše ekonomije i podizanju životnog standarda građana Srbije. Dakle, naredne nedelje usvajamo mi, u junu mesecu na bordu direktora MMF-a usvaja se s njihove strane. Dakle, zbog kredibiliteta, zbog toga što nam treba podrška Međunarodnog monetarnog fonda, pri tome ne tražimo dinar od njih, ovde se radi o instrumentu savetodavnog karaktera, želimo da idemo napred i da uz njihovu podršku dodatno nastavimo i razvijemo reforme koje smo već pokrenuli. To je nova vest kako za učesnike ovog foruma, tako i za investicionu javnost, tako i za građane Srbije i želeo sam danas da iskoristim priliku da ovo podelim sa vama.